dobrodošli na još jedan moto vlog. Danas se nalazimo na pijađu MP3 400 IE, to jest oznake IE. Dakle, motor od 400 kubika. Ono što je fascinantno za ovaj skuter da spada u kategoriju teške tricikle. Dakle, u toj kategoriji, odnosno spadaju skuteri svi koji prelaze, odnosno motori, svi koji prelaze brzinu od 50 km na čas, imaju motor jači od 4 kW i imaju, dakle, prednje rastojanje točkova, znači ona rastojanje između dva točka, 46 ili više, dakle 46 ili više centimetara, tako da u tu grupu spadaju teški tricikli. Sve ispod 46, dakle 45, 44 logično, spada u A kategoriju. E sad, u odnosu na jačinu motora, to bi onda se kategorizovalo, ne znam, u lake tricikle, ali ili laki tricikl, ili čak u A kategoriju motora, skutera, odnosno prednosti koje ovaj skuter ima. Dakle, ako ste u nekim godinama, ne znam, imate 30-40 godina i sad zauzeti ste, nemate vremena da polažete, da idete na polaganje, mental, nemate vremena da idete na polaganje i želite odmah sutra da uzmete skuter, motor, muka vam je od ove gužve u gradu. Dakle, ovo je pravi izbor za vas, naravno ako imate B kategoriju, to se podrazumeva, ali samo treba, eto, da pazite na tu caku da je 46 i više rastojanje ovih guma. E sad, konkretno u ovom klipu ću pričati o razlici, dakle, skutera, odnosno motora i tricikla, teških tricikla, odnosno trenutno samo ovog ovde modela, pošto mi je ovaj jedini bio dostupan za ovaj test. Dakle, ono što bih prvo i osnovno rekao, kao i samo ime što kaže, tricikla, dakle, teška tricikla. Ova teška tricikla, odnosno ova MP3 je, ja mislim, neke 2012. ili 13. godište, ima 400 kubika, 25 kW, ja mislim da ima snagu oko nekih 35 konja, tako da ovo je veoma dovoljna mašina za grad i ovu gužvu našu u gradu. Tako da ono što bih ja rekao, povozanje, lako se vozi, bukvalno kao automobil, zato i spada u tu B kategoriju. E sad, ono što je meni fascinantno, to sam prvi put video na ovom modelu, odnosno na tricikli, dakle, imate ovde ovu nožnu kočnicu. Dakle, ne mogu sada kočiti, imam auto iza, ali imate tu nožnu kočnicu, imate ovde ovaj prekidač koji uglavnom ima na tim triciklama da zadrži motor da stoji u mesto, odnosno na tri točka, tako da to je ono što je kod njih dobro. I imate ovde ovu ručnu, dakle, podignete ručnu, ne možete napred nazad, ne možete ništa. Ima zadnji štender, odnosno da se podigne na nožicu srednju. Nema sa strane ove nožice, levo, desno, koju god, kako god neki proizvođači stavljaju, nije ni bitno. E sad, što se tiče provlačenja kao skutera, mislim da je to sasvim ok. Pokušao sam malo pre, ne znam, ovo je neka možda širina od 80 cm, možda i manje, ne znam, ali ajde kažem tu negde oko 80 cm, dovoljno da prođete između dva automobila i da ovu gužu u Beogradu, u našem gradu, ili u bilo kom gradu, izbegnete.
stabilan je, može da ga vozi bilo ko i to je eto prednost ovog tricikla. Sad, sem fizičkih razlika, ima tu dobru stvar što ovo upravljanje je veoma, veoma precizno. Nisam to iskreno očekivao, ali ima jedan interesantan podatak, ne mogu tačno se sjetiti da li su potrošili 2 miliona ili 3 miliona dolara da naprave ovaj sistem koji trenutno funkcioniše veoma dobro. Dakle, taj sistem da kad vi skrećete i da nemate, bukvalno nemate taj neki nagib i ne možete da padnete. Dakle, to su mnogo testirali, mislim da je 3-4 godine im je trebalo da ceo taj projekat izvedu i da stave na što se kaže, na tri točka. Ovaj model, dakle, trenutno u Piaggio je kao MP3 stavljen. E sad, ima tu i nekih 300 modela, odnosno 300-tke, to je 300 HPE, Piaggio 300 HPE, High Performance Engine, motor visokih performansi, i mogu vam reći, trenutno vozim ga danas već par sati, veoma sam zadovoljan kako ide ovaj motor. Još nisam dotakao gužvu, ja sam malo pre u 29. ali ovo za sad nije baš top. Trenutno ovaj model je malo, što se kaže, nije baš tip top sređen, ali najbitnije je to da on koči i da ide, da povlači. Napred ima dva točka, 120, 70 i prečnika od 12, i pozadi ima naravno jedan točak, logično. Dakle, pozadi ima jedan točak koji je R14, tako da što se toga tiče, veoma, veoma lepo ide, povlači. Malo pre sam probao da se poprem na neki ivičnjak i baš mi je bilo fascinantno, podigne prvo, naravno, lepo su napravili s ovim prednjim vilama da prvo jedan točak se popne, pa drugi, i motor i dalje stoji ravno. To mi je baš bilo fascinantno. Hoću vam kažem da sam oduševljen ovim motorom, odnosno teškim triciklom, iz razloga što ovo je prvi put da sam ja seo na ovako nešto, zato što ono, kad pogledate kao ono tri točka, kao koji će vam to đavo, džabu, ovo, ono, ali stvarno mogu da vam kažem da je baš i udoban za vožnju i pokretan, i što se tiče iskretanja, baš je nekako, mogu da vam kažem, precizan. Ovo, eto ti, sem nekih tih razlika fizičkih, ima tu dosta i razlika što se tiče vožnje. Dakle, ne možete jednostavno da radite baš iste stvari kao i sa skuterom, odnosno motorom, da uležete i to. Naravno, možete, ali samo onda upadate u rizik da li ćete da padnete ili ne. Tako da, ta neka stvar je, ajde da kažemo, apsurdna, ali prvenstveno ono što bih ja naveo za ovaj skuter i sve, dakle, može da se vozi sa B kategorijom. Znači, to je prvo i osnovno zašto ovaj skuter sam uzeo na test. Dosta ljudi me pitalo, jaj, gde mogu da polažem za kategoriju, pa uzeo bi neki skuter, ali mrzi me da polažem. E sad, naravno, ja im uvek preporučujem gde mogu da polažu, ali onog ko mrzi
evo rešenje za njega, dakle motor koji spada pod B kategoriju, koji možete bukvalno da vozite sa B kategorijom i ne treba vam nikako predznanje u vožnji što se tiče skutera, motora, zato što stvarno ima to neko održavanje. Naravno, sad sve zavisi od čovjeka do čovjeka kako je ko sposoban, ali dobro, nećemo da ulazimo u to. Šta bih vam još mogao reći o ovom modelu, a da vi već ne znate. Da, napred su dva diska, znači na jednom i na drugom točku, 240 mm sa dvocilindričnim kočijenim kadžama, i pozadi je jedan disk isto 240 mm sa jednim, sa jednom kadžom, dvocilindričnom jednom kadžom. Ima, ja mislim, 12 litra rezervoar. Težak je negde oko 238 kg, ali nekako tu težinu baš iskreno da kažem i ne osjećam. Duhal duo vetar, ne znam koliko se ja čujem od ovog vetra, ali dobro, ajde, vidjet ćemo kasnije. Nadam se da će ovaj video da prođe ok, pošto ovo je prvi video koji snimam posle dužeg vremena, iz razloga što eto, pre neki dan sam provozao ovaj motor, napravio krug, stvarno ono ok sam se osjećao, ali sad mogu vam reći, uživam u ovoj vožnji, znači baš sam ono oduševljen što se vožnje tiče. E sad, ovo je moja preporuka naravno za ljude koji nemaju A kategoriju, a žele da sutra bukvalno sednu na skuter, odnosno motor. Evo ga rešenje, i to veoma dobro rešenje. Neke cene mislim da su pristupačne za svakog ko bi naravno uzeo motor. Mislim da se kreće od nekih 2000 pa na više. Dakle, od 2000, naravno polovan motor, ne pričam o novom motoru, nisam to ni gledao, ali polovan motor od 2000 evra pa na više, i mogu vam reći, sve te neke performanse ovog motora mislim da su u skladu sa cijenom i kvalitetom, ono šta dobijate, a da pritom ne idete na polaganje, pošto polaganje za nekog ko nema AM, odnosno poznavanje saobraćajnih propisa nekadašnje, znači ona prva kategorija na saobraćajnoj, on mora da polaže, dakle, full A kategoriju koja iznosi negde oko 70, nisam siguran da li je možda i više, 70 i više hiljada dinara, što je u suštini mnogo, baš mnogo i baš skupo, pritom da ne pričam o tome, o vremenu koje provedete da bi išli tamo, vamo, ovo, ono. Onaj ko ima B kategoriju, naravno, on ide u periodu, to jest ima taj period od 7 časova, prođe, polaže teoriju, nakon tih 7 časova ide 40 časova vožnje. Dakle, to se oduži na nekih možda, sve zavisi od autoškole, od nekih 2,5 do 6 meseci čak. I morate naravno da uhvatite lepo vreme, kad ne pada kiša, kad je ok vreme, i da vam se poklopi, što se kaže, sve kockice. I zašto sve ovo nabrajam? Nabrajam zato što, kao i u početnom klipa, rekao sam da je ovo motor koji se vozi sa B kategorijom, i mislim da je mnogo bolje uzeti, ako već hoćete sutra da sednete na skuter, i ako vam je već danas muka ovih gužvi u gradu, mislim da je bolje uzeti tešku triciklu, odnosno ovako neki model, i provozati se. Tako da to je neko moje mišljenje.
sad ću malo da probam da se provučem. Dakle, i sa ovim skuterom možete da se, što se kaže, provlačite toliko koliko niste sa autom, tako da dosta znači. Trenutno ja nisam upao ni u jednu gužvu, ali evo sad samo za vas idemo u centar grada pa ćemo da vidimo da li možemo da naletimo neku gužvu, čisto da se probam da se provučem i da vidim koliko je to moguće. Ove rupetine ovde, znači želudac sam pomerio, sve živo. Jadna moja kičma. Pa i mogu da vam kažem da se osjećam nekako stabilnije na ovo tri točka kad krenem da kočim nekako napred, nekako mi uliva mi veće poverenje nego na skuteru, s obzirom da skuter imaju one male gume i sve to, i onda nekako mi je mnogo sigurnije na ovom. Dakle, ovo kočenje je top. Mislim top, ne mogu kažem top, sve zavisi od modela do modela, ali trenutno na ovom modelu nekako mi je sigurnije ili imam više poverenja, naravno dva točka, logičnije nego na skuteru obično. Da testiramo u jednoj ulici. Dakle, ulica je zlo, nikad je ne prolazi motorom, ali evo, ovo je samo za vas. Testirat ću je, to jest, neću testirati ulicu, testirat ću motor. Da vidimo koja je udobnost u pitanju tokom vožnje u toj ulici. E sad, evo, dva auta ispred mene, možda prođe tank, a ne skuter, ali dobro, ajde. Kažemo, mala prednost ovog skutera, odnosno svakog skutera, ne samo ovog. Ulica se zove Kralja Petra. Dakle, sad kad skrenemo u njo, baš me zanima i ponašanje skutera i udobnost skutera na samoj toj podlozi. Dakle, trebalo bi sad da otvori. Ajde, otvori. Mogu da vam kažem da je veoma je prihvatljivo. Mentol. Dakle, veoma je prihvatljivo voziti po ovoj kaldrmi u Kralja Petra. Barem udobnije nego na mojom motoru. Evo ga, idemo jedan ležeći. Top. Iskreno nisam očekivao ovoliku udobnost, ali dobro, s obzirom da napred ima dva amortizera, odnosno vile, i pozadi ima isto dva amortizera, trebalo bi da vrši posao koji treba, odnosno kome je namenjen. Tako da mislim da je ovo top stvarčica. I ja zaboravio sam totalno za ovu nožnu. Dobra, nećemo jako da je stiskamo. Sviđa mi se kako ima ubrzanje, znači, ali dobro, motor od 400 kubika. Veoma. I kočenje je dobro. Čekaj, idemo da probamo malo da zabodemo. Odlično. Odlično. Ne znam da li je ostalo još nešto da spomenem. Dugo kratko svetlo, ovo je sve, razumete, ove stvarčice. Ovdje ima neke modove, to nisam čačkao. Ne znam da li mogu da čačkam u vožnji.
razumije čemu služe ovi moduli, ali ajde, nije ni bitno, bitno je ono što sam rekao u suštini, i samu temu ovog modela, samu suštinu ovog modela. Ali ono, kao da sam ranije znao da može ova teška tricikla da se vozi sa B, mislim da bi čak i ja uzeo jedan, iskreno da vam kažem, mnogo ranije, pošto sam prvo položio za B pa za A, ali mislim da bih mnogo ranije položio, to jest položio, mnogo ranije uzeo ovaj model. Dakle, da zaključimo ovaj video i da, što se kaže, rezimiramo jednu kratku stvar. Usporava, pobrzava. Dakle, što se tiče udobnosti, top, što se tiče povoznosti, top. Nisam ovo očekivao iskreno od ovog modela, neko sam bio skeptičan. Mislim, od ovog modela, uglavnom od ovih teških tricikla nisam baš očekivao to, bukvalno se vozi kao auto, tako da eto, i razumemo zašto je dobio Tour B kategoriju, odnosno zašto spada u B kategoriju. Sad na vama je da odlučite, ne znam da li neko ima MP3 ili neko ko bude gledao ovaj klip, da li ima MP3 ili je imao, ne znam koja je potrošnja u ovom modelu. I voleo bih da eto neko ko je imao MP3 da kaže, mislim MP3, teški tricikl, da kaže eto neko svoje mišljenje o tim modelima. Baš me zanima, baš me zanima tuđe mišljenje u vezi ovog. Evo ga još jedan. Ovo je isto teški tricikl zato što ima osovinsko rastojanje više od 46. Čak si i vidio odavde. Uglavnom, ja mislim da je na ovom modelu 47, ali mislim da smo malo premerili, mislim da je bilo 47. E sad, uglavnom, negde je više, negde je manje, nije ni bitno. Tako da, drugari, ostavite vaš komentar, baš me zanima vaše mišljenje o ovom motoru i o ovom modelu i obično o teškim triciklama. Tako da, nadam se da vam se svidio ovaj videoklip. Lajkujte, šerujte, subscribeujte se na moj kanal, pa se gledamo u nekim od sledećih videoklipova. Pozdrav!